nemojte, nemojte, molim. Alo, abo, brzo, brzo, policiju. Zovite policiju. Dobro, dobro, dobro. Aj ljudi, izbacite iz kuće, ljubila se, brat! Ono bre nije normalno. Aj izbacite iz kuće, braće! Nije normalno. Da se iz kuće slomiš se sad. Sad sam iz kuće došla, jebem ti mater, me tadjeran u kurvetino. Mamu ti jebem, crka! Zovi policiju, molim! Hoćeš sad da te slomim? Jebem li te usta, te jebem. Što si uradila? Te jebem usta ja. Objasni, jebem li ti mamu pičku, što si uradila? Nije ništa rekao, rekao da ću da je slomijem. Sad će sa mnom jebem. Janković, da li odbio neki hemijski proces u pitanju? Čekaj, Buraz, izašao sam iz tuša. Šta budala, hoće samo da vam što si isprskala sad to brašno. Što ste uradila? Da li je to neki hemijski proces? Ti si bre debil, bre. Svjesna da si debil. Izvini, hladno. Svjesna da si retat, gospođo Janković. Smijem da radim šta hoću, jer si ti retat. Gospođo Janković, zašto me iritirate ove ljude? Ja bih lekara. Jer ja nisam došao ovdje me zlostavio. Aj, ljudi, izbacite, molim vas. Znači, nemoj da vraćate u kuću, brate. Isto izbacite. Nemamo šta da obučemo te, bra. Ona nam je sve ispolivala. Tako. Polio si. Je ti neko nešto vidiš? Ne zna, ona hoće... Ona ne zna što je tu radila. Crkla, da Bog da. Ja još brzo da se moje stvari za izolacije ne bi ne bilo ništa. Ja još brzo. Nemoj, pustite, pustite. Jebeš te celo. Pustite, pustite, pustite. Kim nije bilo pa... Kazi, pazi, pazi! Kazi, pazi, pazi! Kazi, pazi, pazi! Mojte, ljudi, sire, napadati se. Jeba ću ti mojemu pičku na evo! Veš od mere. Pustite, pustite, pustite. Ajde, mojte, pustite. Ja, ja, ja. Šta se desi? Brate, ima nešto se izrita, ima nam ispod. Polako, čekaj, nemoj da je udaraju, vidiš? Jebala, spusti mi je pravo da pričam i titi. Vrš, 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 vrš. Sklonite je tamo. Stani, stani, stani. Slušaj me, malo. Svičevo, e, ajde, ide, jebi se tamo. Dođi. Dođi, jebala. Dođi. Dođi. E, pojim će ti si likon, bradovića će ti skoči. Nije ti skoči. Nije ti skoči, pravušteni, mnogo su lepi. Idemo, Laza Lazarević, e. Molim vas u Lazu Lazareviću da je vodite. Ide samo, kada je pustila.
Krme, spavaj tamo! Krme, vidi, ja znaš gdje ćeš da spavaš? Znači kad ćeš da spavaš u kući? Nikad više! Spavat ćeš sa kravama tamo! Kravurino, jebaću je majku za ovo! Znaš, kunem ti se, nijednu noć neće zapati. A što ti je, Smiljo, što ti je? Jeli, što se ne smiriš majke ti? Uzmi boji tvoje patike. Polako, da brate, nemoj, pusti, šta, ne mogu je svi napadati, jebo. Ne patike da se perfama, ne obesi. Nemoj te svi napadati, jebo. Nešto mi udarilo je preko ula. Jebla. Polako, smiri se, polako, šta je bilo, reci mi, šta je? Polako, smiri se, jebo, mate, znaš da ti ne mislim loše. Polako, šta ti je, šta se desilo, ne znam šta se desilo. Što to do tebe se tiče? A ko si ti, si mi muž, prijatelj, ko si ti? Znači, iz dobre namere sam došao da te pitam. Pa ja ti kažem, ne čujem te, loše se osjećam fizički. Dobro, samo sam iz dobre namere došao. Pa ništa ti ja nisam ni rekao. Znaš da ti ne misli loše, znači nemoj tako pričati. Smiljo, ako ti bude pišalo, pišaj u flašu. Ne dirajte, idi u kurac, jevo. Sad treba svi da je napadnu, da je jašu po njoj. Pa druže, viš šta je uradila, isprskala sve ljude sa uljima. Pa možda imala razlog, otkud znaš? Pa što sve, nek se osveti tom ko je nju diru, nemoj svima. Zadruga smo. Sve za druga. Ćao. I kod lekara da me vodite. Šta je bilo? Jeste bio tu u kralju? Ja bi uzeo da je zeti mi ovo... Ko uzeo? A je li nju prvo neko dirao? Neko izgled mi prosto, nego ja sam ležao s Miroslavom na onaj kanabe, brate. Prema veće smo bili... Čekaj, šta se desilo? Zbog čega ona to uradila? A bila prosuta s brašna. A ja ko je prosuo brašno? Pa koji, odakle znam koji. I onda ona zašto je? Zejtin. I brašni početi da posipuje. I moj krevet na... Pa dobro, a kako nije videla ko je posao brašno? Pa ona sigurno videla, ja sam kasnije... Pa što nije to, što mora sve? Pa odakle znam. Cijeli smo ovom. Lažeš. Sad će to Viktorija očistiti, ne brinite. Sad će to tetka Viktorija očistiti. Druže, kako veče, kakva ludnica. Uf, ajmo malo do DNK da imamo što. Ajmo da imamo. Ej, bili smo, uvatili smo DNK, prcaju se. Znaš koliki kurac ima DNK u liki? E. Jeste vidio koliki penis bata? Pazi, njemu nije dignut kurac, on stoji ovoliko, ne dignut. Da, ovoliki ne dignut. Ne, evo, završio se. A ne izlaži. A vidu nas, kure, ne vidu nas sad, nismo nas videli malo pre. Duže, je li ovo realno što se ovde događa? Ja ne znam. Ajmo da vidimo kakva je kuća, u kakvom je kuću stanju. U, brate, šta je s ovo Smiljan narastio dan? Ludože, pa zašto ne znam drugčije? Zašto je ljudi ignorišu, ne zna kako da privuče pažnju, sve svađa. Ajde, recimo isto. Kako Saška može privući pažnju, sve svađa? I to ludila krađa, nikako. Tako i ova. Sve svađe ne može drugačije. Pa žao mi je, neka mi bude žao, ide u kurac, jeba. Ja se sa njom volim da se šalim za jeba, ne bi je udario i vrijedio, razumiješ? Šta je bilo, Tanja? Ko je? A šta se desilo? Pa i to mi, i zato mi je žao, razumiješ, što se udarilo? Ne mogu da je mislim loše, kralju. A dobro, što je sve ima se osvetila, što nije njemu? Koga? Više se ona uživila, razumeš? Dobro, ne može baš da udari šamar, kralju. Čuda baš šamar. S tim milioner apartmani, ovo pripio sam. Znaš gdje sam ja radio četiri godine? Ja radio na Salašu, četiri godine kao konobar. Kako se mi nismo sreli? Koga to boli kurac? Da, ne, ne. Zašto nije otišao do Uroša i prostrala na njega ulje i brašno? Nema pravo. Da, da. Nemoj zjebati. Nisam. Ovo, ajde, ajde, daj mi, ej, ja nemam anti ovo, dao si ovoj. Anđela, daj mi papuče. Dio vam mala. Uzela je. Mina. Dobro, samo mi da papuče. Kaza, nema ovih DNK, pazi, ljubav. DNK, peru tamo. Možemo da založimo vatru, možemo. Ima kamenja. Da, 4 kamena, založimo vatru. Ima drva, ima drva, ložimo vatru. Kuvamo sve. Ajde bre, u pizdu materinu. Džukela. Mene u principu ne boli uvo ni zašta. Što se ona svima osvetila? Pogledaj šta. Pa to je vaša drugarica. Samo, Miki,
Samo je na ovu stranu prošla da počela da vitla, ušla u garderober tamo i onda se sad ušla da vidi. A znaš koliko smrzi? Hvala Bogu, ne drži moje stvari tu. Ne, nego na žalost je ugurila svoje stvari tu. A ulje svuda. Svuda je ujebano. Ej, tamo u čošu. Gospođo Žiža, to je vaša prijateljica. Pazi, mali. A do vas nije došla, vole vas kule. Vi čisti. Sanju jezera. Dobro što nije odba pa njega isprskala. U jezeru. U jezeru su ribe. Samo sebe reklamu se. Ti si rekao da treba sam da ignorišemo. A ne da ju dajemo povoda da ona se glumi žrtvu i to. Da ne prenosimo, Rado. Pa nije trebao. Daju joj na značaje da neko misli da je ona žrtva. Samo kad bi ignorisam i ta žena ne postoji. Ona je danas ozbiljna žrtva. Jer tako je se daje. Ta žena ne postoji bez svađe. Kad je žena u kresu, daje se daje. Od tamo taj deo svi. To ima smrljiva tu spola. To je to. Dušane, voliš ti žene? Pa ti će jednom zajedno mokri, da se ostav kontakte s tim. Nemam tamo drugara. Dugujem dosta para. Ja, koliko ću drugo? Kad pogledam najviše... Ne dugujem mnogo, dugujem možda. Oni tebi, ali ti njih? Oni meni, ne. 60-70 dugujem. Gdje ne da? Ne, razumijem. Ne, pa idemo to da popijemo. Mi ovdje spavamo lepo na udobnim krevetima. Nas treba, znaš gdje? Ti smo što ovdje sad prvih mjesec dana. Uzmite njene stvari, sad i brišite. Imam ja drugara tamo, Mića Vujčića, on je novinar. I pisac u stvari. Pa to je to. To je to što je sa nama u garderoberu. Jedna takva osoba. Ja sam zvijezno sve. Gurnuli u jezer. E, a ja iz izolacije, u steljinu, stvari, patike, sve prema poslugu, šta ću. Ona bi tamo ucao onako brašnjava sve minusa. Kad ženi nema pomoći, džabe. Dobra, jednu stvar nećemo platiti zbog jedne stvari. Moramo da obrištemo da ne bi... Lomili vrat. O, sinje moj. Nije hrišćanski. Svi udišemo to nešto. Jao. Jel vrućemo da udišemo to nešto. Da sipam vrelo. To nešto je sranje. Da sipam vrelo, a? Što ja moram da im po mojim svilenim kombinezonima njeno ulje? Što ja po kombinezonima moram da imam njeno ulje? Stakala, gledalca. Nemoj da treseš tu. Napolje, ispred vrata, svi ispred vrata tresenje. Ajde. Sad udiši ovi to. Divno. Gde je Snežka? Gde je Snežana? Ne znam ništa. Da ja ne budem ovdje. Ovdje nisam razlovnih straže, ne zanima me. A šta ima veze? Ne optreći. Tisko materine. Ali! Daj se, dimo i čekamo da izađe iz kupatila ovako. A kad je ono, pa šta radite tu u stegi jebe? A onda će je bila. A gdje ona bila? Ona je bila u kupatilu, izašla je posle. A mi vidi, ne verujete. Mi smo vrištali. I kaže, jel treba vama i vadi kutiju kurtona i ispod jastuka i ovako. Jel treba vama? Pa šta, pa Iva ima bilu kuticu. Da. E, a danas kad išao u prodavnicu i napunio 6 kesa punicu. Znam, rekli da treba vrat, vratio 4 paštete za 1000 i ne znam koliko. Samo ako ima. Pogled, jesu ovo ženske patike mog druga što je zajebano, ali iskreno, da ga ne zajebam. Tu nisu. Ložite i ovaj. Minogra za muške. Kako, pa minogra, kako mogu? Do jaja. Luna, jesu ovo ženske patike, ali iskreno. Meni su nekako jedno... Unisex. Unisex, da, neutralne.